Srbija danas ima potrebe za kadrovima koji već imaju razvijene vještine. Kako takvih kadrova nema kod nas, imamo sve veće angažovanje ljudi iz inostranstva. Zato je, između ostalog, potrebno uvesti radikalne izmene u dualnom obrazovanju. Trenutno u ovom modelu realizacije nastave učestvuje 950 kompanija uz podršku 186 škola. Do sada je oko 8000 učenika završilo dualno obrazovanje, dok se još toliko trenutno školuje. I o tome ovoga jutra razgovaram sa Gabrijelom Grujić, ona je direktorka Kancelarije za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacija i Nenadom Radovićem, profesorom Tehnološko-metaličkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala, bolje vas našli. I kako je došlo do ideje i do inicijative da se uvede novi obrazovni profil, a to je tehničar za metaličke tehnologije, s obzirom na to da ovo zanimanje do sada nije bilo toliko zastupljeno? Šta je to što ste prepoznali pre svega na tržištu rada? Dakle, za početak da kažem, dobro ste najavili, radikalne promjene su već izvršene u septembru mesecu kada smo usvojili novi zakon, kada smo znatno povećali fond sati od struke do 60% u trogodišnjim, 40% u četvorogodišnjim, što znači da će naši mladi ljudi po tri dana moći da provode u kompanijama. To je jedan ozbiljan resurs za integraciju teorijskih i praktičnih znanja. Što se tiče ovog novog standarda, znate, mi moramo da sagledamo ono što se dešavalo u prethodi 20-30 godina. Znači, tek od 2012. godine mi krećemo sa novom industrializacijom zemlje i sva zanimanja na kojima je do tadašnja privreda počivala zapravo su počela da odumiru. I onda smo došli do saznanja kada sam sa svojim timom iz Kancelarije za dualno obrazovanje krenulo jednu efikasnu posetu, pošto ono što mene najviše radi je Kancelarija za dualno obrazovanje nacionalnog okvira kvalifikacije, jedan ozbiljan resurs privredi, jedan, što bih ja rekla, servis i privredi i obrazovanju, kako da na operativnom nivou rešavamo probleme efikasno i da pomognemo razvoj dalje privrede. Kada smo posetili mnoge kompanije koje zapravo kao srce domaće privrede imaju potrebu za razvoj metalurgije, shvatili smo da takva oblast u srpskom obrazovanju zapravo uopšte nije postojala. Kada sam došla do tih saznanja, kada sam posetila eminentne kompanije u Kragujevcu, da ne govorimo o tome da kolika je velika potreba u Smederevu, koliko je velika potreba u valjaonicama u Užicu, koliko je velika potreba u Boru, da je to srce domaće privrede, da metalurgija je jako bitna sa svojim tim ishodima koje smo doneli kod standarde kvalifikacija. Dakle, ima i termičku obradu koja nema napretka, koja nema završnog procesa u namenskoj industriji. Shvatili smo da moramo efikasno da reagujemo i da moramo sve te procedure koje su veoma kompleksne da završimo za jako kratak vremenski period. Onda se tu pojavio profesor Radović sa Metalurškog fakulteta. Znate, kada postoje ovakvi ljudi koji zajedno sa inženjerima iz privrede, sa našim partnerima iz Privredne komore Srbije, Agencije za kvalifikacije, Zavoda za unapređenje obrazovanja, svi smo seli u Kancelariju za dualno obrazovanje i u rekordnom roku, za manje od mesec dana, smo završili proceduru. Sada se trenutno nalazi u Agenciji za kvalifikacije izrade standarda. Naravno, sjajna i efikasna saradnja sa Ministarstvom prosvete koja će ovaj standard uneti u naš konkurs. A kako smo to efikasno uspeli da ovakav jedan standard koji čini srce domaće privrede i u oblasti metalurgije i u oblasti namenske industrije, zamolit ću da možda to profesor pojasni koliko je to bitno i važno za dalje razvoj privrede. Da, kako napraviti plan i program rada za srednju školu da se za rekordno vreme, možemo reći, iskvalifikuju tehničari za metalurške tehnologije? Pa evo o čemu se radi. Ovaj profil ranije nije upisivan. Izvinite. Ovaj profil nije ranije upisivan i posledica je bila da su postojeći kadrovi bili sve stariji, stariji, stariji i to je sada došlo dotle da vi imate jednu paradoksalnu situaciju da su glavni inicijatori za obnavljanje ovog profila zapravo pet velikih kompanija iz Srbije. Naravno, ne želim da i druge kompanije koje su inicijatori, koji nisu tako velike, ništa loše o njima ne kažem, ali ovih pet kompanija su najveći izvoznici Srbije. Sad imate jednu ovakvu situaciju da oni koji svoj dohodak zarađuju na svetskom tržištu, koji se pokazuju u svetu svakoga dana da moraju da budu dovoljno dobri, imaju problem sa kadrom. I tog kadra više nema jer dugo nije upisivan. I onda je, ako tako smem da kažem, iz razgovora sa predstavnicima kompanija, ti razgovori oko toga šta taj novi profil treba da sadrži, ti su razgovori bili vrlo kratki. To se svodilo na to da su rukovodioci kompanije rekli, pazite, to je kadar koji je nekada sve ove velike fabrike podizao. Hoćemo da deca i danas to znaju. I verujte, tu se završavala priča o tome da li treba ovo, da li treba ono, kako ćemo i tako dalje. Tako da smo s jedne strane imali vrlo jasno šta treba da se uradi, s druge strane, nas metalurga ima jako malo.
izvinite na rečnik, ali reći otprilike da se svi znamo u glavu, toliko nas je malo u Srbiji. I tu postoji jedna dosta uigrana ekipa koja je ranije radila reforme u srednjem obrazovanju i, što ja kažem, mi smo probudili neke stare duhove. Našli smo se kao da smo juče radili prethodni profil i praktično smo to sve uspeli, sve smo to uspeli da organizujemo na način da kao predlog prvo pošaljemo kompanijama da vide. Znači, mi smo to što smo uradili, nismo odmah pustili u proceduru, nego smo vratili kompanijama da kompanije vide da li je to to. I šta su vam rekli? I otprilike su svi bili jako zadovoljni. Bilo je nekih ovih komentara koji su više komentari pojedinačnih kompanija, zato što, pazite, rad u metalurgiji je nekada skopčan sa opasnim uslovima, visoke temperature, gasovi itd. I sad tu imate različite kompanije koje imaju različite sisteme kvaliteta, odnosno sisteme za zaštitu u svom okviru. Kao standarde bezbednosti. Jeste, upravo tako. Prema tome, jedino su bili komentari na temu kako će kod nešto toga da ispuni i da li to može da se stavi u opšti akt ili će ići posebno. Tako da ovako, generalno smo to lepo uradili. Ja se zahvaljujem Kancelariji za dualno obrazovanje na neverovatnoj podršci. Znači, mi smo se našli u nebranom grožđu, jer mi smo prvi put u životu imali podršku sistema. Znači, pre toga smo stalno bili, znate, metalurgija uvek imala taj neki ružan imidž. Prljavo, gasovi i tako dalje, što je danas potpuno promenjeno. Ali ovo, svakako, kako je prepoznato, pre svega kao deficitarno zanimanje jeste šansa mladim ljudima da već od naredne školske godine upišu ovaj program. Evo, čuli smo od profesora, fokus jeste na teoriji, ali definitivno i na praksi. To jeste suština dualnog obrazovanja i oni će svoju praksu, odnosno plaćenu praksu već od koje godine školovanja imati u kojim kompanijama? Jel možete već to da naglasite? Dakle, ovako, znači pokretač cele inicijative je kompanije Unior iz Kragujevca. Naravno, to su se našle sve kompanije koje je pre svega za namensku industriju kompanija iz takođe Kragujevca, Valjaonica, Bakra, u Užicu, u Sevojnu, dakle, Valjaonica aluminijuma, Železara Smederevo koji je ključni potencijal pokazala, da ne govorimo o tome inicijativa iz Bora, ali ne smemo da zaboravimo da se obrazovni sistem odmah pojavi. Dakle, sve škole iz Kragujevca, iz Užica, iz Smedereva, iz Bora, iz Beograda, znači svi su se odmah našli na tom zajedničkom sastanku i to je jedna fenomenalna inicijativa, upravo ovako kako profesor kaže, znate, svi ti metalurzi u Srbiji pre svega su svi zaposleni, što znači da mladi ljudi koji će se u narednom periodu opredeljivati za ovo zanimanje, njima je posao zagarantovan i to u eminentnim ovakvim kompanijama. Govorimo ovde, osloniću se na ovo što priča profesor, koliko je bitna ta bezbednost i ispunjeni kriterijum i standarda bezbednosti. Gledam ovde dok profesor govori o ovoj pokrivalici, pa vidite kako izgledaju ti mladi ljudi, da oni već na vreme, to su učenici iz tehničke škole iz Užica, naprimjer, pazite kakva je njihova oprema. Znači, mi mlade ljude u jako ranom periodu, za vreme formalnog obrazovanja, učimo standardima bezbednosti. I onda je bitno da takvi standardi koje uvodimo u sistem, na vreme se mladi ljudi, uz sticanje stručnih kompetencija i mekih veština, znači da vode računa o svojoj bezbednosti, da poštuju standard bezbednosti koji uče na vreme, a ne da nemaju model dualnog obrazovanja, da uopšte ne ulaze u kompanije i da onda sa 18 godina uđu u sistem rada. Zamislite koliko su onda oni na neki način u povećanom riziku zbog toga što nisu savladali za vreme formalnog obrazovanja standarde bezbednosti. I kako će onda izgledati njihovo obrazovanje kroz dualni model, koliko će biti dana praksi i od koje godine školovanja? Dakle, mi smo uspeli, naravno, upravo sam rekla da se ceo sistem odazvao odmah i da je to ono što menjara... Dakle, ne samo u onim gradovima gde su upravo te kompanije. To su kompanije koje su napravili inicijativu i ovaj standard zajedno na čelu sa profesorom Radovićem i svim partnerima iz škola, agencije, komore, zavoda za unapređenje. Dakle, da bi ovaj standard ušao u sistem, on će ući u konkurs naš koji će objaviti Ministarstvo prosvete. Znači, učenici se moći da se opredeljuju za ovo zanimanje, a tokom celog leta Zavod za unapređenje obrazovanja će izraditi plan i program nastave i učenja. U skladu sa radnom grupom koja će biti formirana za izradu plana i programa nastave i učenja, znaćemo tačno u kojim godinama, s obzirom da po dualnom obrazovanju svaki standard nosi određeni fond sati u skladu sa standardom kvalifikacije,
ali je jako bitno da će on za vreme leta i letnjeg raspusta da su sve institucije države i sve institucije privrede i obrazovnog sistema pristale da rade na ome. Dakle, znate, kada imate tako dobru energiju, kada imate takvu jednu sinergiju, mi smo pokazali zapravo da i Kancelarija za dualno obrazovanje kao rukovodilac možda ovog procesa sa svim ostalim partnerima, pokazali smo koliko smo svi zajedno dobar tim i koliko kada prepoznamo da je nešto neophodno i potrebno privredi, da mi smo spremni da celo leto radimo, samo da 1. septembra svi naši mladi koji se budu opredelili za ovo zanimanje, da će to i uraditi. Profesor je siguran, nekako ja sam videla kada sam posjetila sve te kompanije, kada sam bila u Železari i Smederevo i kada sam bila u Zastavi oružja, kada sam posjetila mnoge kompanije u Srbiji koje imaju potrebu i da ne kažem u Valjaonici Bakra koliko je snažna podrška. Videla sam tu jednu zaljubljenost u zanimanje. Metalurzi su nekako fantastični inženjeri koji tako dobro motivišu te mlade ljude, tako brinu o njima. Šta više, prepoznala sam i mlade ljude koji su započeli Užicu još pre, na početku 2016-17. Godine u jednom segmentu koji je vezan za metalski kompleks. Prepoznala sam tu te mlade ljude koji su već završili kod profesora u prethodnom periodu, koji su inženjeri koji tamo već rade. To je ogroman benefit jednog društva. Onda, profesore, najbolje da preporuku dobiju upravo od vas. Šta je to što je atraktivno u zanimanju tehničar za metalurške tehnologije? Evo, vi obećavate zaposlenje odmah posle srednje škole, definitivno. Pa, znate kako, metalurgija je jedna od tih baznih industrija i sad u nekom ranijem vremenu metalurgija je bila praktično prva oblast koja je masovno bila pokrivena informacijnim tehnologijama. Mi to ne umemo da izreklamiramo. Znate. Sad ćemo, profesor. Svuda je bilo potrebno skloniti čoveka. Znači, svuda se sada danas u najvećem broju kompanija proizvodnju vode informacijni sistemi i programi koji rade u realnom vremenu. Tako da je potrebno znanje iz informacijalnih tehnologija također. Mi recimo, to je sad stvar kojom se najviše bavimo, zato što je sada svako ko završi ovaj četvorogodišnji profil, on će zapravo morati da zna sve svoje poslove da radi na računarima. Samo za vašu jednu informaciju, gospođa je to videla u Železari, u ovom novom pogonu koji je otvoren, vi u komandnu sobu ulazite sa nazuvicama kao forenzičar. Tako je. To je više te priče o tome da je to prljavo. Dakle, digitalizacija su. Kompletno, da, kompletno. I to je sve urađeno i odmah da znate, bez toga se ne može dalje. Znači, kogod je u tom poslu ostao kao metalurg, on mora da ima ulaganje i u taj segment. Jer prosto će vas tržište izbaciti. Da, ono što vi obećavate, svakako bezbednost na visokom nivou za sve one koji se odluče upravo za ovaj obrazovni profil. I rekli smo da za sada u sistemu dualnog obrazovanja učestvuje 950 kompanije i 186 škola. Šta je sa poslednjim konkursom o kome smo govorili ovde? Koliko kompanija je bilo zainteresovano, koliko se priključilo? Uz podršku naših partnera iz Privredne komore Srbije, mapirali smo nove potrebe. Sa zadovoljstvom možemo da kažemo da na ovih 950 imamo 515 novo zainteresovanih, od kojih je 160 baš novih kompanija koji su prepoznali model kao vrlo kvalitetan i novih 4400 mesta za naše učenike, što znači da ćemo preći 20.000 ove školske godine, što mene jako raduje. Kada se završi ovaj standard, videli smo da on ide kao da ishode ima u digitalizaciji, automatizaciji, u termičkoj obradi, valjanju, livanju, dakle da odgovori svim standardima i naravno da ima prohodnost ka visokom obrazovanju. Profesore, nadam se tim mladim studentima da više neće imati problem za mlade metalurge koji nisu imali podršku u srednjem stručnom obrazovanju, da prepoznaju važnost dalje razvoja zemlje u ovoj oblasti i ajte da se ugledamo. Mi smo razgovarali i sa Kancelarijom, čeka jedan ozbiljan put u Kinu. Kažu direktor, u razgovoru sa direktorom Železare, rekao je da je u Kini Fakultet metalurgije ključni za razvoj u ovom trenutku. Hajde da od možda najrazvijenijih zemlja učimo i ja se evo javno i zahvaljujem pre svega kompaniji Unior iz Kragovice što je pokretač ove inicijative i svima koji su za ovako efikasno vreme uspeli da ove standardi završe. Profesor, rekli ste da vas nema puno iz oblasti metalurgije, da se gotovo svi poznajete. Pa šta je onda sa nastavnim kadrom i ko će predavati toj deci u srednjim školama? Još uvek ima. Još uvek je godište tako da profesora ima. S druge strane, mi se najiskrenije nadamo da će deca koje budu završavala kao tehničari za metalurške tehnologije, oni će biti punopravni budući kandidati za studije. Prema tome, mi, što kaže u onoj seriji
profesor Vujić, mi ih čekamo sa radošću, je li tako? Dobro. Nadamo se da će oni završiti četvorogodišnji ciklus i da će se onda upisivati na fakulteti i da ćemo odatle dobiti nove studente za buduće vreme. Želim vam mnogo uspeha na tom putu i hvala na ovom gostovanju. Hvala vama. Hvala vama.